Dragi prijatelji, dragi ljubitelji oružja, pozdrav svima vama iz Sjedinjenih Država, iz države Wisconsin, iz grada Madisona. Evo mene posle nekog vremena da još malo popričamo o oružju, da se još malo družimo i da vam pokažem neke snimke koje sam juče napravio u Cabelasu, pokušavajući da sebi kupim pištolj. I umjesto da, kao što sam planirao, napravim video o tome, znači na licu mesta kako se prodaje, odnosno kupuje oružje u Americi, ja sam bio pomalo zatečen stanjem koje sam zateku u toj radnji. Što se oružje tiče, opet kažem, na današnji dan, a danas je 14. juni 2020. godine, situacija je ovde malko poplasnula. Naime, posle korone, a u durma oko koronavirusa ovde još uvek traje, mada život, mogu da kažem, kreće malo najbolje, ukidaju se neke mere, ja sam ponovo počeo da radim. Ali svo ovo vreme, ovo dva meseca, spremao sam se da opet odem u radnju i da tamo sebi kupim pištolj. I krenem ja juče sa namerom da to i učinim i da snimim jedan video na licu mesta, da vidite kako to jednostavno izgleda ovde, da se pištolj kupuje posle jedno polučasovne provere na licu mesta, bez ikakvih preteranih dozvola, istraga strane policije i šta li se sve već ne radi ukoliko želite da nabavite oružje na Balkanu. Ovde se bukvalno kupuje kao bilo koja druga roba, dobijete pištolj istog dana. Međutim, odim ja u Cabelas i zateknem, ako ajde kažemo, malo neobičnu situaciju, baš što se tiče ovog dela radnje gde se prodaje oružje. Ajde da pogledamo taj snimak, da vidite kako je zapravo to izgledalo. Ovo je dakle Cabelas, radnja sa svakom mogućom sportskom opremom, ogromna stvar za sve ljubitelje prirode. Idealno mesto za kupovinu oružja. Sad, zbog COVID-a su neke stvari izmenili. Znači, rani su i otkupljivali oružje, ne znam da li još uvek vrše otkup, trampu i tako dalje, ali prodaje sigurno ima. Ups, jako mala zaliha ovde. Šta li se ovde dešava? Mora izgleda da se sačeka malo. Vidjeti. Baš ništa nema. E sada. Vidiš i to, prvo sam mislio da odustanem, jer ono što sam ja tražio, toga prosto na prvi pogled nije bilo. Ali rešim ja da ipak malo bolje pogledam te raftove i evo opet još jednog snimka. Znači, nigde ni oružja, ni municije, odnosno poluprazni raftovi. Da se radnje sa oružjem uliko prazne svedoči i polica sa popularnom municijom, skoro je, znači, nemoguće naći više. 38 specijala, 9 mm, 357 Magnum, u Cabelasu, dakle, nema. Slična je situacija i sa raftovima. Evo, primjer radi, da prođemo ovamo gde je raft sa mojim omiljenim oružjem bio. Ovde, prazno. Znači, tu su bili svi pištolji i revolveri koji su ovako polovni na rasprodaji, već korišćeni. Kao što se vidi, ljudi kupuju, probaju. Ove puščetine takođe ispražnjene. Poluprazno.
opet prazna nafta. Prazno, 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 prazno. Proređeno. Poluprazno. Dakle, kao što možete vidjeti, rasprodaja na veliko. Teško, jako teško. Znači, ono što vam odgovara, inače, sva ova prazna mesta koje vidite, one se odnose uglavnom na neko popularno oružje za ličnu samoodbranu, tipa svi pištolji 9 mm, SIG-ovi, Glock-ovi, Canik, turski, ovo što je ostalo na policama ili su neke 22-ke za streljaštvo ili su neki sportski modeli sa jednostrukom akcijom, ovi Coltovi i tako dalje, ali sve ono što je baš namenjeno za kućnu i ličnu samoodbranu uglavnom je rasprodato. Ne lezi vraže, budem uporan, pa i pitam, nije sramota pitati, i kažu meni, pošto sam inače nameravao da kupim turski Yannick TP SF9, kako li već ide vam marka, turski Yannick ili kako ga ovde zovu Canik, pitam menadžera, rekao da nemate možda nešto pozadi, odnosno jednu radnicu. I ode ona u magazin i vrati se sa dva koferčeta, i jedan od tih koferčića je upravo bio Canik koji sam hteo da kupim. Međutim, pošto je već bilo oko 5 sati i biro za proveru radi do 5, ipak ću morati da idem da ga podignem danas. Napravit ću naravno jedan lep video o otpakivanju ovog oružja, ali što se municije tiče, ljudi, municije nema ni za lek. Evo, znači, videli ste prazne naftove, pogotovo što se municije tiče, municije ni za lek nigde nema. Odem jutros u Walmart, obično tamo i kupujem municiju, i oni su prestali da prodaju znači municiju za pištolje i revolvere. Možete da kupite ove sačme, municiju za karabin i tako dalje, ali što se tiče ove municije za ličnu odbranu, toga u Americi ovih dana nema, i jako velika potražnja, jako velika oskudica. Pričajući sa menadžerom, bukvalno sam ga pitao preko čoveče zašto krijete te pištolje tamo, kaže, prosto ne možemo da stignemo da popunimo police, da izbacimo novu rovu, to se kupuje. Dakle, Amerika se, dragi prijatelji, neverovatno naoružava, i što bi rekao Nele Karalić u svojoj poznatoj pesmi, gazda tihim glasom reče, neće ovo deco na dobro poći. Eto, toliko od mene za sada, a kada budem došao u posjed svog novog komada oružja, onda ćemo malo to da razgledamo, a ako budem uspio da kupim municiju, onda vas vodim i u streljanu da vidimo oprobamo novi pištolj. Budite mi pozdravljeni, ostajte zdravo do sljedećeg gledanja, naravno kliknite zvonce, zapratite me. Veliki pozdrav za sve vas, ma gde vi bili, iz Viskonsina.